Ja sam slučajno i nerado ovde, pošto činovnici ne treba da učestvuju na ovakvim manifestacijama. Ali pošto sam ja napisao i objavio 5 knjiga, hajde da ne bude da se ne odazovem na poziv gospodina Mamule. Nije bitno da li je 28 sati ili 8 minuta, bitno je da je svetska elita u Novom Sadu i bitno je da je svetska i domaća elita u kulturnom centru Novog Sada i da je neopravdano da neki festivali koji spadaju u domen zabave obiđu u medijskom smislu čitav svet, a da ovakvi festivali koji se tiču intelektualnog aspekta, književnosti, promišljanja, da su u senci. Pošto vidim veoma ugledne novinare ovde i veoma ugledne redakcije u prvom redu, uveren sam da će u našoj zemlji, a i da će mnogi mediji u regionu preneti značaj ove manifestacije, ne zato što je to u Novom Sadu i što je to u kulturnom centru i što je to Nedeljko Mamula ili što sam to ja, već zato što je to, na primer, čovek do mene, pisac svetske respektabilnosti i svetskog kalibra, kao što je gospodin Martinez. Ja ne mogu, a da ne kažem, dame i gospodo, na ovoj uvodnoj konferenciji za štampu, da putem površnosti, frivolnosti, primitivizma, nerada, nečitanja, kupovanja bubica koje se stavljaju u uši da bi se položio neki ispit, da tim putem nema prosperiteta ni za jedan narod, ni za jednu državu, ni za jednu civilizaciju. Prvi korak ka uspehu na individualnom i kolektivnom planu i izbavljenju bilo koje države ili regiona ili civilizacije iz rupe u kojoj se nalazi, jeste naporan rad na sebi, a počinje čitanjem, učenjem, čitanjem i učenjem. To je u velikoj meri zaboravljeno, moram nažalost da kažem i u ovom društvu, i zato su ovakvi festivali od ogromnog značaja za čitave generacije. Posebno želim da pozdravim ideju ljudi koji su ovo osmišljavali, koji su bili spiritus movens ovakvog jednog projekta, da srednjoškolci, da mladi ljudi dođu u kulturni centar, da se upoznaju sa piscima, da opipaju knjigu, jer vi sad imate čitave generacije ljudi koji se druže isključivo sa tastaturom i sa ekranima. To je nezdravo, to je bolesno, to nije napredak, jer postoji ogromna razlika između civilizacije i kulture. Civilizacijski napredak je i atomska bomba, a kulturološki napredak je biti čovek i, kao što kaže kineska mudrost, recimo, ne čini drugome ono što ne želiš da on učini tebi. To su kulturološki, i zato, kad bismo se rukovodili tim principima, ne bismo imali na stotine ratova širom planete samo u ovom trenutku. Od neobično je značaja da srednjoškolci dođu da nauče nešto, da se upoznaju sa piscima i da to šire i dalje. Ja nisam čovek 19. veka i nisam zatucan i nisam protiv interneta i društvenih mreža i Facebooka i Twittera, ali neka na tim društvenim mrežama se deli ovako nešto. Neka se nauči nešto o knjigama. Neka se nauči nešto o ljudima koji su zadužili čovečanstvo napornim radom. Ako se svi divimo, na primer, Đokoviću na sportskom planu, naučimo koliko dnevno trenira, po 15-16 sati ili 28 sati, što bi rekla Gordana Nonim za našeg uvaženog Nedeljka Mamulu. Niko nije ostvario uspeh sedeći i, što bi rekla pesma za onog turskog pašu, na dušeku samo duvan pušeći, već izuzetno napornim radom. Ne samo gospodin Martinez, velika nam je čast što smo njegovi domaćini u narednih nekoliko dana, već i čitav ovaj arsenal kvalitetnih pisaca iz sveta i regiona i naših, zaista su za pohvalu i zaista su za diku i mi ćemo se truditi, ukoliko budemo imali mehanizme, da utičemo na događaje i na ritam događaja u kulturnom centru,
ma kakva vrsta bila vlasti, ma kakve provenijencije bile, leve ili desne, na kulturnim poslanicima je uvek zadatak da maksimalno promovišu umetnost, književnost, intelektualni rad i pokušaj da se mladim ljudima prenese da budu normalni članovi zajednice. U društvu u kome na pijedastalu nije Šekspir, već Kim Kardashian, u takvom društvu, u takvoj civilizaciji nema uspeha i nema dobrih rezultata. Ma koliko bilo postignuća na tehnološkom planu. U društvu u kojem čitate o Dari Bubamari, a ne o Kecmanoviću ili o Savi Damljanovu, nema uspešnog epiloga. Ma koliko se nekome dopalo ili ne dopalo. I to nema veze ni sa jednim režimom, ni sa ideološkom provenijencijom, ni sa ovom, ni sa onom vrstom vlasti. Mi, ukoliko želimo napredak u našem društvu, moramo da se okrenemo ovakvom načinu razmišljanja, ovakvim principima i normalnosti, pristojnosti i učenju. Ja vidim ključnu misiju ovoga festivala i dolaska gospodina Martineza, koji je prevalio toliki put, i svih ovih ljudi koji će prevaliti toliki put, i medija koji sede u prvom redu danas, da prenesemo javnosti domaćoj i regiona i svetskoj, da je naš zadatak da širimo dobro učenje, rad na sebi i normalan odnos prema drugim članovima zajednice. Zahvaljujem.